Kako je ovo? Ja mislim da im treba 3 minute da ovo stigne. Evo već 30 sekundi samo prošlo. Majku vam jebe. Drostovi gledaj. Evo minuta, brate. I odem za minutu, ovako je moj auto isto odšao, za minutu, gledaj. Zavisi 500 tamo, ne znam. Joj, ode 500. Od policije. Nije ono još nešto veće, ba. Ono je drugi onaj, drugi, ba, gledaj ga koliki je. Minuta i pol, brate. Ne možeš vjerovati. Evo, minuta 29. Gotovo. Hajmo. Kao će se izburat, ako nije vidio da kad dođe na parking. Ode. Ovo ruka me zabolila, hajde vozi majski jedin.